Pa vi znate da je bila rekonstrukcija škole prošle godine, tako da nekih krupnih radova nije bilo, nekog malog krečenja i sređivanja prostora, takođe i po seoskim školama smo u Sukovu okrečili jedan deo škole i izvršili sve ostale neophodne pripreme za početak godine, pogotovo u ovim uslovima sada kada moramo posebno pažnju da obratimo na dezinfekciju i sve mere higijene prostora i nas samih. I na kraju, da li imamo nešto da najavimo ili čekamo da školska godina počne pa da se onda posvetimo i drugim aktivnostima mimo onih redovnih? Pa evo, imamo da najavimo 60 godina postojanja i rada škole. 8. septembra nam je dan škole, mi vršimo pripreme kao da ćemo biti u mogućnosti da realizujemo određeni veći broj aktivnosti, pripremamo i priredbu, ali situacija je, kao što znate, neizvesna, pa ćemo videti na koji način ćemo to realizovati. Deo aktivnosti će sigurno biti, a za ostalo ćemo videti, sve to zavisi od situacije sa virusom.